Na mnogim videima na YouTube-u naći ćete naslov 150 puta jači od limuna i 30 puta jači od belog luka. Videli su da taj naslov ide, pa ga forsiraju za sve i svašta. Istina je samo da je vranilova trava ili divlji origano jači 150 puta od limuna i 30 puta jači od belog luka. A dodaću i da je 337 puta jači antioksidans od zelenog čaja. Idemo da napravimo čaj od divljeg origana. U bokal ću spustiti par sušenih cvetova divljeg origana. Zatim će mi trebati 300 ml proključale vode. Dok čekam da voda proključa, reći ću vam nešto o lekovitosti divljeg origana. Divlji origano odličan je antiseptik koji efikasno uništava viruse, bakterije i gljivice. Divlji origano je odličan antibiotik koji eliminiše Escherichia coli, stafilokoke i kandidu. U narodu poznat vranilova trava. Voda je proključala i preliću preko divljeg origana. Poklopit ću i ostaviti da odstoji 10 minuta. Dok čekam da čaj odstoji, reći ću vam još nešto o lekovitosti divljeg origana. Divlji origano odličan je u lečenju infekcija bešike, mokraćnih kanala, artritisa, bronhitisa, upale pluća, gripa, infekcije uha, grla, nosa, infekcije sinusa, jetre i upale prostate. Čaj je odstojao i sada ću ga procediti. Poslužit ću čaj i reći ću vam još da divlji origano sadrži beta-karoten, nijacin, bakar, mangan, gvožđe, kalcijum, vitamin K. Sadrži ogroman broj vlakana, odličnih za detoksikaciju jetre. Najvažniji sastojak divljeg origana je karvakrol. Ova supstanca je glavni sastojak koji suzbija mikroorganizme jer bakterija prema njemu ne razvija otpornost. Ovako pripremljen čaj pijete 3 puta dnevno po 1 šolju pre jela. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U bokal ću sipati punu supenu kašiku sušenih bobica aronije. Zatim će mi trebati 300 ml proključale vode. Dok čekam da voda proključa, reći ću vam nešto o lekovitosti aronije. Sadržaj kalijuma u aroniji je dovoljno visok da primetno utiče na zdravlje srca. Opušta krvne sudove i arterije i povećava protok krvi. Snižava krvni pritisak i smanjuje šanse za nastanak srčanog i moždanog udara. Voda je proključala i preliću je preko sušenih bobica aronije. Poklopit ću i ostaviti ovako da odstoji 20 minuta. Dok čekam da čaj odstoji, reći ću vam još nešto o lekovitosti aronije. Aronija reguliše insulin koji pomaže da se normalizuje nivo šećera u krvi. Sprečava nagle skokove i opadanje nivoa šećera u krvi. Čaj je odstojao i sada ću ga procediti. Čaj popite, a bobice obavezno pojedite, jer ovo je najzdravije voće na svetu. Antioksidansi u aroniji smanjuju stres u mozgu i smanjuju rizik za pojavu demencije i Alzheimerove bolesti. Ovako pripremljen čaj
pije se 3 puta na dan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijetno!